tematski ukrašeni voz na kojem na 21. jeziku piše Kosovo je Srbija i čija je unutrašnjost ukrašena motivima kulturno-istorijske baštine Kosova i Metohije od sutra ima novu turu. Saobraćat će svakodnevno od Niša do Merdara, administrativne linije sa Kosovom, saopšteno je danas i Srbija voza. Građani i ovog dela Srbije bit će u prilici da se voze i vide tematski ukrašeni voz sa motivima srpske kulturne baštine sa Kosova i Metohije, navodi se u saopštenju. Voz će od 1. februara iz Niša za Merdare polaziti u 3.55, a odatle do Prokuplja u 8.05, pa posle toga i nazad do Niša. I Srbija voza najavljuju da će o narednim relacijama na kojima će taj voz saobraćati javnost biti blagovremeno obaveštena. Prva relacija na kojoj voz trebalo da saobraća bila je Beograd-Kosovska Mitrovica. Voz, međutim, dalje od Raške nije stigao, a izazvao je nove tenzije između Beograda i Prištine.